Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi epizod. Danas igramo Minecraft. Znači, igramo Minecraft. Znači, ljudi, nisam snimao, ja sam napravio bukvalno ono svet. Moram ići spavati, ja nemam noć. Bukvalno od onoga punog prvog epizoda 1, epizoda 2, ja sam od tog samo nastavio i napravio sam ovo. Znači, full armor. Diamantski, znači. Što ide ovako? Evo, ovdje vrata. Znači, ja sam toliko napredovao. Da to nije realno. Šta radi onaj moj gore? Dobro. On je dosta. Ovo je moja mob. Bull farm. Ne, baba. Ima knogbek ono. Ne možem čovjek ništa. Mob farma, ovdje. Stvoris mob, ja ga ubijem. Ali ona trenutno ne radi. Znači to će bukvalno srušiti ono. Šta ćemo? Evo moje bašte tamo. Što je neka moja lama? Toliko imamo ovdje lame. Što ću ja ušte? Opa! Uj, da je instalirao! Ne, opa! Da je eksplodirao! Ola, brate! Ala, šećer! Gdje ću sad? Idemo vam gore da vidim što imamo stvari. Da je meni jedna golema koja čuva ovdje. Golema koja čuva vamo ovce i ostalo. Jep, izgleda se oni došli i nešto vidim da je. Eje! O, što mi se dešao? Ili koj? Ili gonu samo nekako izgledi izađe iz ovog. Iz ovoga bunkera. Sada je. Možda je to taj gon. Dobro. Neću da gledam. Znači, evo mi tu jedan gon. Stam. Ovdje imam. Šta je ovo? Evo, gon. Ovdje redstone. Znači, ovo meso. Tu. Ovam su mi dijamanti, iron i ostalo. Evo, ja sam se bio svoj, imam banner njihov. Evo, imam tu. Evo, to je nebitno. Trenutno. Evo. Okej. Čujete da me napadaju ovi. Bad, no, ali nemam pojma. Neki vrag mi napada, ne znam nije šta. Držimo skok. Gdje su govno? Okej, moj go. Ovdje je ova lama. Moj da je ubio nešto, ovdje mi se ne Ko mi svi je to, neće mi zapaliti. Ako se ne treba. Ako mi zapali, znači, odrobijat ću ga. Evo, ovdje mi je jedno golema, koji čuva lame. Nisam više, mislim, ono, imam i dalje iron, ali nisam imao pumpkina. Za napraviti ovdje gdje su gice. Znači, ovdje imam ostalo, sve što mi ne treba. Ne znam što sam napravio dva vrata ovaj. Nek ide. Možda. Da, tako ja matacim na svoje svinje. Al, nema sastanak! Nema sastanak! Alo, nema sastanak! Dobro, golme. Ti slušaš. Jo, experience je. Wow. Znači, ove mi dekoracije što sam napravio, jako mi se sviđaju. Uf, ovi, vidite.
Vidite kako to izgleda. Trebalo bi ići skoro do kraja. A sam ja ono napravio. Bilo je ovako sam ovih. To sam bio ovako. Onda sam dodao ovo. Ovo, pa sam dodao ove stairs, pa ove to pa slebove. Što da ne. Znači, ne o farmu. E, ovo mi se jako sviđa što sam napravio. Mislim da to imam gore. E, ne imam. Ovo bi trebao da napravim. Šta je? Ko mi je liš? Ovo nije. Ovdje. E, imamo ovo. E, šir za svaki slučaj. Da nađem. Neki čestova. Što im treba? Ovdje imam jedno vrato. Ovdje imam za čestove. Repetati oko 64 komada. Otkrivim. To ništa ovdje. Ništa. Znači, treba mi baš puno. I gdje sam širs. Širs. Idem to opu. Da uzmem. Ovo. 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 Sada će 5 komada će biti dovoljno. Ovamo. Ovamo. E, ovdje. Prati. E, ovdje mi se sviđa. Ovdje bi bilo dobro, ovdje mi liše. E, ovo mi se već sviđa. Mogu se mi ovako. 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 Ekstra. Ova mi rupa bukvalno ovdje ne treba. Zato bi mogo tu da ovo postoji. Ovdje ako bi brzo tijelo ćeća. Što si? Ko je? Ma ne! Vratim kako je bilo. Au! Ne, daj Bože ovako da možete. Uvijek, uvijek. E tako. Nemam šta da ono sve pokažem. Radio sam nešto kuće neke rekreacije. Ovako tu. Lišće. Pa ovako to lišće. Ili jedno lišće. Dva lišće. To. Ovo da možeš skočiti na ovaj stijer. Koliko glupo. Sve s druge strane. Thank you.
tome. To mogu stoji na ovaj. Na ove. Ne da je ovako, pored ovih. Znači... E. To će se istrati. Znači, bit će bolje. Bit će bolje, ok? To, evo još vam točeva, još deštreći, izdekajmo, sad više nemam za deštreći. Dobro, no, pokazao sam, nisam nego pokazao, znam kako re, ne moš bukvalno doći, nemoguće je doći, znači ono sam joj napravio, ne znam kako, popeo, ja mislim da sam se jednom popeo, da, pa je. Kako ću da napravim da se ne popri? Malo parkura i gore si. Što ti kažem? Nije mi izbastilo. Prvi put. Ovdje imam još isto. Plan nešto, ali to ću vam pokazati dok ovo pokažem. To ne da ovo še na kuću. Unutra ovaj. Peć, crafting table, to je to ono, to je ništa ne posebno, a sad ću vam pokazati ovo, uđe unutra, hop i moj rubik, znači, da ovo je, hoću da dođem do koje, ono, fo, konice ovdje mogu popeti, ne znam kako se nisu popeli, ono, lupo, ovaj, evo se idemo gore, i aj baš ćemo ovdje završiti, vidite. Znači kako ću da ne znam dobro dođi do mene, dođi još kako mogu da ide do ovdje. Sad ne možeš dobiti. Znači sad ću ovo, da naprije hop, hop. Znači, glupog skina. Šta pa ne smrta. I to je to ljudi bilo za ovu epizodu. Jedan sreću. Poz. Poz.